Ja sam čvarak! Ovo je moj mutavi buraz. Ovo je majka kraljica. A ovo je čale Isus. Ne, ajde bacaj. Evo. Pobjeda je moja! Nije fair, to se tak ne igra! Kučko glupa, nego kako? Više te ne zovem na prespavanac! O, kriva vrata, bog te! Kak si tulav? Da nije ovo. Wow, Nova TV. Bolje RTL 2. Tata, aj probaj pogodit kaj je unutra. Da nisu kondomi. Ne. A kaj ti fali jedan? Kako dobro miriši ovo. Ej, kaj je ovo, baba? Ne može ovako! Ajde, daj pojedi babi za ljubav. Sad ćete vi vidjet poljoprivrednika. A di njoso, ima T-Rexa da uzgojim. Seka, di mi je bratić? Evo ga, kuma. Kako je slatki, taman za roštilj. Alo, kakvi su to duhovi? Kak si glupa? To je Pero! Tata. Šta je ženo, taman gulim krompir? To peče! Ne, nemoj me. Ja eno ga nemo gore. Ne diraj to kmetu, mali! Mali, aj nogomet. Gledaj profesionalku sad. Oj, mama, zapela sam ti za pič! O ne, bi ja se bojim! Ajde, nije tata napravio picajzlu. Umoči papak. Evo da zalijem smeće. Shit! Potonulo mi oružje. George se prehladio. De, kaj glumiš ti kao bolestan? Ajde, ne seri. Pusti ga na! Fuj, majmune mali! Sini da ti ga metnem ovako. Šta bi ti meni meto koji moji? Tu ga zabijamo duboko. Pa sad. Jače to malo, šta kod curica udaraš? Evo ga! O, majku ti je. Mama, osjećam se ko govno. Sam ti rekla lijepo da ne piješ. Sutona se spustila na zemlju i prdnula. Gice moje, daj pričekajte da pročitam večernje. I kad je prdnula, nastao je potres na zemlji. Čuj, hrčeš ko mazga, dam ti pare da prestaneš. Mamu ti, kaj je tak daleko? Tata, de, pazi, ispod tebe je lokva govana. Je, pa kaj sad? Lupi subscribe za Pepu, inače nisi fora.